Poštovani gledalci, evo nas u novoj emisiji o vašoj našoj staroj Dobroj Mitrovici kod Starog Bunara. Gospodin Gradimir Grado Draškić je naš gost. Dobar dan i dobrodošli. Hvala. Hvala vam što ste našli vremena da dođete u ovu emisiju da nam ispričate jednu veoma interesantnu priču. Ne samo o Gradimiru Draškiću kao radniku i rukovodiocu u onom velikom kombinatu Trepča, o sindikalcu, već o Gradimiru Gradu Draškoviću Mitrovčaninu, običnom čoveku i jednom divnom dečaku, momku koji je zaslužan za najveće uspehe Saveza izviđača u Kosovskoj Mitrovici. Odmah da kažemo našim gledalcima, u pitanju je čovek koji je sa samo 16 godina bio jedan od najmlađih starešina izviđača u ondašnjoj staroj Jugoslaviji. Pa hajde da nam objasnite odmah na početku kako je to u stvari izgledalo, pa ćemo se onda vratiti na vašu životnu priču. Šta je to što je za vas danas najbitnije i najdraže kada se sećate te rane mladosti? Pa, ja sam dete posleratne generacije i mi smo prošli kroz razne faze formiranja, stvaranja, a moja generacija je bila u mojoj generaciji je bilo prisutni savezi i su to bile razni savezi koji su zaokupirali mladu generaciju, zapošljavali za sve slobodne aktivnosti. Tako smo imali Savez ferijalaca, Savez Areo klub, Sofka, Savez fizičke kulture, ferijalci. I jedna koja je moju pažnju zaokupirala, bili su za mene najbolja, bili su Savez izviđača. To je organizacija koja je bila poluvojna i koja je imala svoje ciljeve i zadatke. Mi smo posjedovali i uniforme. Kad kažete poluvojna, da objasnimo to ovako precizno, radi se o samoj organizaciji, a ne o vojnoj strukturi, ili tako? Da. Mi nismo imali oružje sa sobom, ali smo nosili uniforme, nosili smo marame, nosili smo kapu i imali smo nož, to nam je bio jedan od najsredstava. A zovemo se poluvojna zato što smo puno stvari iz vojske morali da primimo. To je od snalaženja u prirodi do korišćenja krokija, do logorovanja. Šta je to kroki? Pa kroki to je da morate da da skicirate pomoću busole i pomoću ovom skicirate teren i da dođete do tog gde vam je zadat zadatak. Znači, od vas se tražilo da koristite busolu i crtež koji se dobili da bi došli do tog zadatka gde vas čeka to i to. Zašto smo bili još poluvojna organizacija? Zato što se kod nas sva aktivnost obavljala kao u vojsci kad je u pitanju dan boravka, ako ste na bivaku ili ako ste na logorovanju, vi ste morali da svakog dana imate program koji je se svakog dana menjao, pun bio zadataka koje ste trebali tog dana, ali sve je to bilo u vremenskom intervalu. Izviđači znaju te termine, a za naše gledalce koji ne znaju, moramo da ih objasnimo, šta je bivak, a šta je logorovanje? Bivak je kada idete na
kad idete na, da se udaljite od grada, bivak smo najviše upotrebljavali na Malom Zvečanu. U Malom Zvečanu. Tu smo mi i često odlazili, svi izviđači. Vidjet ćemo, i vi ste doneli interesantne crno-bele fotografije. I na bivaku smo ostajali dva do tri dana. Znači, petak i subota, u nedelju bi se vraćali. Logorovanje, to bi bilo nešto što je bilo preko 15 dana. Imali smo i razne smotre. Smotre, to su bila takmičenja. Na tim smotrama se izviđači takmiče u brzom podizanju šatora, u krokiju, u svim aktivnosti sportskim koji se tada forsirali. Šta mene još, šta je kod ove organizacije je bilo tu veoma značajno to što tu nije moglo, nije postojala reč ne. Tu je organizacija isto kao u vojsku, i ležanje, i spavanje, i ustajanje, i rad, sve u određenom vremenu i svi su morali da to poštuju. To se strogo poštovalo u minutu. Tu su omladinci koji su tada bili na logorovanju učili i da, pored kuvarici, da donesu sve što je potrebno, da odljušte krompir, da je pomoglo, da bi ručak, doručak ili večera bila na vreme. Dežurni vodovi su morali, ujutru bi stražari probudili i oni bi u 5 sati izjutra bili otišli da nam kupe, da za taj dan donesu potrebne namirnice. Hajde sad da se vratimo mi. Pomenuli ste odrede, pomenuli ste kuvaricu, te obaveze i tako dalje. Vi ste pre svega, ko je to najviši nivo bio? Najviši nivo je bio opštinski savez. Dobro. Opštinski savez je taj koji mora da ima najmanje 2 odreda. Dobro. A odredi su morali da imaju najmanje 5-6 četa. Koliko je odred imao članova? Odredi su mahom imali od 400 do 600. To je velika cifra. Velika, veliko imao. Mi smo u Mitrovici imali 2 odreda i ja sam formirao taj drugi odred. Ja sam bio tada predsjednik opštinskog saveza. Koja je to godina bila? To je bila godina, tad sam imao 20 godina. Kako se zvao odred? Opštinski, a ne, opštinski savez. To je savez, savez. Dobro. Nije, nije imao naziv. Opštinski da. Savez. A odred? Pre je bio Sidira Tomazini, a ovaj drugi je bio Muarem Bekteš. I u vašem odredu Sidira Tomazini, kako je dalje izgledala struktura? Svaki odred je, svaki odred je imao štab. U tom štabu su ulazili mahom četovođe, a četovođe su oni koji su bili glavni za tu četu. Četa je činila nedjen do 30 ljudi, znači imala 5-6 voda. A koliko je odred imao četa? Pa odred je imao od 5 do 7 četa. Kod nas najveća aktivnost, gdje je bila najveća ta samostalnost, to je bila u vodovima. U vodovima zato što je bila manja skupina i manje je moglo da se, da neke stvari se ne poštuju. Vodovi su činili četu, je li tako? Jeste. I koliko je četa imala vodova? Četa je vodova imala isto tako od 5 do 6. Vod je činio od 6 do 12. Vod je imao od 6 do 12 izviđača, jel? Izviđača. Mi smo u Savezu izviđača, imao je decu od 6 godina, to su bili najmlađi. Oni su se zvali poletarci i pčelice. A od 14 godina bili su izviđači, a ovi stari
do smrti, oni su se zvali Brđani. Aha. Brđani. Jedan od tih stari je bio i Čeka Vukoje Božović. On je bio moj direktor u školi osnovnoj Svetozar Marković. I mi smo našu aktivnost u toj školi sprovodili i on je preko mene i sa mojim pričama zavolao Savez izviđača. Prilikom penzionisanja te godine mi smo ga vodili na, u Fruškoj gori na takmičenje. To je bio stvarno jedan od čovjeka, entuzijasta, koji je volao decu, volao prirodu i volao društvo. Šta je mene, isto volim, nateralo da zavolim izviđače? Ja sam kao poletarac, znači kao dete od 10 godina, ja sam postao poletarac. Mene je, zavolao sam taj način života, taj način poštovanja, druženja, komunikacije, taj način da se drugovi poštuju, da se snalaziš u prirodi, da možeš da obstaneš, da shvatiš koji su u slučaju bilo kakvih nedaća, možeš da obstaneš u prirodi i da možeš da, a orijentacija mi je pomagala da mogu da ne zalutam u šumi ili ovo. A najlepši dan i najlepše nešto kod izviđača je noć. Mi smo uveče imali logorsku vatru. Na toj logorskoj vatri svake noć bi se izvodili skečevi, a mi smo imali sigurno 30-40 pravih izviđačkih pesama. I imali, to je pre početka vatre, peva se himna, pa se upali vatra. I onda je tu čitave noći bila zabava, pesma. I ta pesma i zabava. Mi smo tu pevali naše izviđačke pesme, pevali smo i izvodili programe. U naše, i to je trajalo od 15 do 8 do 15 do 10. Posle svira trube i povečerje. Povečerje, u 10 je spavanje. Ne sme nikom glas više da suje, a koji su dežurni te noći, po 2 sata se dežuralo svake noći, oni su budili jedne druge i pazili. Taj društveni, pa taj organizovani način života, taj upoznavanje pravih vrednosti, cenjenjem vrednosti je nas sve, kao decu i rada, i upoznavanje prirode, na neki način sve nas bližio. Tako da smo se i cenili, ali ujedno i poštovali. To vam je pomoglo da se izgradite kao pravi ljudi i kasnije pomoglo i u životu, je li tako? To je mnogo nam pomoglo. Pomoglo nam je, verujte, mnogo u vojsci. Meni je pomoglo mnogo i u životu. Meni je pomoglo, znate, i kao direktoru. Pa naravno da lakše organizujete sve ono što pripada jednom direktoru. Jer sam morao za to logorovanje da obezbedim 10 dana, tad nismo imali mi neke pare velike. To su sve posleratne generacije malo. Mi smo, na primjer, iz Crvenog krsta dobijali puter, mleko u prahu i zeti. A ovo resto smo plaćali, hleba i ovo. Tako, a velike beneficije smo imali na železnici, svega smo plaćali 25%. Tako da je tako taj način logorovanja bio mnogo jeftin. I morali smo za te pare da izdržiš. Znači, morao sam da i ja i ovo ekonomski vodimo to logorovanje. Evo onoga Mali Zvečan tu i danas imamo planinara, imamo ljude koji šetu i tako dalje. Ali ove mlade, Boga mi, teško bi danas naterali da budu 3 dana pod šatorom na Malom Zvečanu, tako? Mi smo jedva čekali. Verujte.
Da vam kažem, jedva su čekali, odlazilo se, oni ni ove naredbe, jer ovde nisi smela da kažeš ne. Ovde tvoja samostalnost nije mogla da bude do izražaja, ovde je samo kolektivan rad. Da. Danas je drugo vreme, ne možemo da upoređujemo, naravno, mnogo se lagodnije živi, mladi nemaju taj osjećaj odgovornosti u najranijim godinama mladosti, a vi ste svoju prvu veliku odgovornost osetili sa 16 godina. Jeste. To je vrlo interesantna priča, pa vas molim da nam kažete. Pa ja da vam kažem, evo, na kraju sam i direktor bio društvene ishrane. Pa verujte, ja nisam znao, mnogo mi je pomoglo zato što sam kod izviđača morao da naučio kako se štedi, kako se rukovodi, kako se spremam, šta od namenica. Inače, ja sam inženjer po svojoj diplomirani inženjer tehnologije i ja sam tu organizaciju vukom od izvođača ekonomiju, poznavanje tih potrebnih, tako da sam ja tu ušao dosta spreman. Ali ovo sam hteo da nam objasnite, šta se to desilo da sa 16 godina imate tako veliku odgovornost i preuzmete na sebe brigu o velikom broju izviđača na jednom logorovanju? Znate šta se o tome... Mnogo sam brzo sazreo. Ja ne mogu da vam objasnim da sam se ja čudio da od mene od 13 godina ja vodim tada 70 njih izviđača u Ulcinju. Tada se do Ulcinja putovalo 4 dana. Moralo se ide preko Kraljeva, Čačka, pa do Sarajeva, pa od Sarajeva do Mostara, pa od Mostara dole u Herceg Novi. Posle brodom za Ulcin. I kad dođete tamo na velikoj plaži, gde nije imalo ništa, da logorujete, to je moje prvi upoznavanje i prva briga. Ja sam to uspešno završio, to mi je dalo povoda da moram brže da radim i zato sam uspeo da posle od jednog odreda napravim i drugi odred. Napravimo opštinski odred. Tada je društvo mnogo ulagalo da se, jer nismo imali televizora, to je naš bio društveni rad i taj odnos prema društvu, prema obavezama, jer smo imali svi različite sklonosti, neki su otišli od nas mlađi u Aero klub, neki ovo, ja sam sebe tu pronašao. Ja mislim da je to za mene bila najbolja realizacija. Ko su bili Vikinzi? Vikinzi su bili, njihov vodnik je bio Kraka ili Miško Stanić. Miško Stanić, pravnik sa Bajra. Pravnik sa Bajra, a žive je postao u Beogradu. A u tom vodu su bili Kite. Dragan Kitanović Kite. Kite. Čuveni Kite, Mitrovački. Mitrovački arhitekta. Pera Rakić je bio u vodu. On je bio poznat svoje muzičke kvalitete. Započeo je kod nas izviđača ovde. I on je bio Ljuven Hajra, Kulto, braća Jakupljović i bio je Zvonko Andrijašević. Andrijašević, da, Đida. Đida, da. Bubnjar Đida, da, u Plamtećim zvezdama, da. To je bila muzička ekipa koja nas je zabavljala, ali i ujedno svirala. Oni su svi mladi bili, tada imali 10-12 godina svirali i ja sam posle, kad sam postao starešina, posle 2 godine organizovao republičko orijentacijalno takmičenje. I na tom republičkom orijentacijalnom takmičenju bilo je odjedan pored mosta gde je sada sportska hala. U
Tu su glavni muzički zabavljači i prvo prohodavanje bilo njihovo. Sada su to sve vrsni muzičari koji se nalaze i žive od toga po svetu celome. Malo čas ste nešto započeli kad ste govorili o tim logorskim vatrama, o požarstvu i tako dalje. Ja bih da se vratim o toj priči da našim gledaocima, mladim ljudima, dočaramo kako je izgledao jedan dan, jedna noć, sve te obaveze u okviru logorovanja ili na bivaku. Dan je počinio ujutru u 7 sati sviranjem trube, to je znak bio da se ustaje. Posle 5 minuta 10 oblači se i ide, vrši se od 7 do 7 i 30 je gimnastika. Trči se oko logora i vodi se gimnastika. Posle završene gimnastike vraća se u logor i priprema se, 15 minuta priprema se za smotru. Šta je značila smotra? Smotra je značila da vi morate vaše mesto, vaš logor, vaš šator, da uredite, smestite, da cipele, postavite određene patentne za odela, za ovo, a to su sve patentni ti što su rađeni, pravljeni od drva koje smo našli iz šume. I cipele i ovo su stavljale na te patente, a košulje i ovo isto također imitirani klajdešovci, odnosno fingeri. Tom prilikom, posle toga, vrši se smotra i kod smotre svi stoje umirno, dolazi komandant zajedno sa svoja dva izvođača, rukovodioca, i vrše smotru. Jeste tu smotru vi vršili? Jeste. Ako sam u tom logoru. Šta se gleda? Gleda se prvo ruke, nokte, da li ima, da li se opravlja čisto. Gleda se vrat, gledaju se uši, gledaju se i cipele, da li su očistene. Iako smo u šumi, ali moramo budu očišćene. To oni pripremaju uveče prethodnog dana. Da bi tu... I oni koji su stvarno najbolji, taj vod ili taj šator, on dobije čokoladu. To je bila nagrada. To je bila mnogo velika stvar. Nagrada. Posle izvršene smotre, mi smo imali od znači pola devet do devet pripremu za aktivnosti koje će da budu. Da li će da bude nešto da se od obuci izviđača ili će se raditi o usređivanju logora. To je trajalo do 11 sati 12, u 12 bi bio ručak. Posle izvršenog ručka, pola sata trajao, bi bilo obavezno spavanje. Posle izvršenog spavanja ima sportske aktivnosti. To znači da li se nogomet, košarka ili ovo što bi igrali, uglavnom neke aktivnosti, sve do 4 sata. Od 4 sata jedna grupa odlazi da donese drva za logorsku vatru. I to traje sat vremena. Sve to stoji u naredbi koja je pročitana, u kojoj je taksativno, vremenski, precizno ukazano. I svakog dana dobije svoje zadatke, da. Tako da je svak znao, nije se smelo nikako iskočiti, jer takav je smisao logorovanja i ovoga, jer sve zavisi. Jer tu je predviđeno i ko je dežurni vod kod kuvarice, tu je predviđeno ko je za suđe, ko je za ovo. Tako da je aktivnosti su imali svi. Najlepše je bilo po noći, kad dođe logorska vatra, ona je počinjela u 8 sati, 15 do 8, spusti se zastava u logoru, spusti se zastava i pored pevanja ovih naših pesama, imali smo određene ljude, među kojima, eto, na primjer, bili su Matanović, Mihajlo, koji je bio sekretar opštine, diplomirani pravnik. On je spravio skečeve, imitirao, radio njegov brat.
pa bio neki Cvrle. Imali su ljudi koji su bili ovako malo nadareni. Tako da između tih si upadalo se i to i tu bi do 15-10. Posle toga nastaje povećanje. Da. Pominjate često kuvarice, pominjate hranu. Dve stvari su tu vrlo bitne. Jesu kuvarice i kuvari bili iz redova izviđača ili ljudi kuvarice iz grada? I kako ste nabavljali hranu i uopšte sve potrepštine? Kuvarice su mahom bile, pošto smo mi izašli iz rata osiromašeni, radeni, bile su tako žene, majke, koje su mi primimo nju i njenu decu da logoruju 15 dana, a one kuvaju. Međutim, one su imali uvek zadužene vodove i svakog dana se menjale posade koje su njima imali zadatak da pomažu. Pomaganje se ogleda u tome da su im donosili namirnice za kuvanje za taj dan, donosili hleba, donosili potrepštine, sve koje su potrebne iz grada, čistili, ložili vatru i bili njima na uslugu. Oni bi bili oslobođeni svih tih aktivnosti u toku tog dana. A on za uzvrat, pošto mi smo letovali i lograli sa male pare, jer više smo koristili društvene, Crveni krst je tada bio mnogo aktivan, a mi smo postavili dobre veze i dobijali smo te namirnice ovako za džabe. To bi nam mnogo pomoglo. Ja danas, kad me vide i kad nešto kažu da nije bilo tebe, mi ne bi videli more. Da nije bilo tebe, mi ne bi videli ovo. Tako da puno pozitivnih imate primjedbi. I vole ljudi, a mislim da jako živimo u ovakvom vremenu, da nikad potrebnija za decu u omladinu nije vreme nego ova organizacija. Takva je jedna organizacija, da. Verujte mi, jer klonili bi se, ja nisam mogao da tako upečatljivo sve prenesem vam, ali sve bi majke, evo i ja kao deda, podržam takvu jednu organizaciju, jer spasila bi ovih i kompjutera i ovih laptopova i neposlušnja. I svih poroka koji prete, na kraju i tako dalje. Dodat ćemo ovoj vašoj priči još jednu sličnu, složit ćete se sa mnom, koja je također vrlo bitna, ali da ovo završimo, da dodamo još nešto što nismo malo objasnili. Govorili ste da u jednom periodu dana, pre podne, između ostalog sledi i neka vrsta obuke. Kakva je to obuka bila? Pa mi izviđači smo morali vršiti obuku u prirodi. Išli i istraživali koje su to voće, koje su to i šumski plodovi koje možemo da koristimo za opstanak. Onda bi išli, upoznavali se, pokazivali te plodove od pečuraka do svega ovo, pokazivali koje su opasne, koje ne, kojem da pribjegavaju. Sve ono što čoveka kao jedinku i kako da se snađe ako je sam. Šta je mahovina, kako mahovina, kako pronaći severni pol, kako južni pol. Nosili smo kompase i njima pokazivali da praktičan rad izviđača. Mi smo imali u našem odredu i on je major bio Slavko Janjušević, a on je bio major tu, on je ispred vojske bio kod nas i on bi nam tako neke određene vrline koje bi bilo potrebne, obučavanja davo, to smo vršili u zimskom periodu. On ima baš on ima imaju čerke, jedna mu je ovdje ostala u Mitrovicu, bila je udata za Spirića koji radi u opštinu,
njegova čerka je Spirić je bio. Spirić. On je bio. Tako da pa imali smo i kako tada požari kad se dese. Šta možemo da uradimo, kako, tako dalje. Mi bi dešavalo se da odredu u toku noći napravimo uzbunu. To je interesantno, da. Napravi se uzbuna i onda svi oni moraju ustajući od ovoga i rasporediti se. Međutim, tu se u različite pravce, račve, a noć je. Tako da... Napao je nekom. A imali smo stvarno u Dečanima uzbunu. Jer onaj koji je bio dežurni, ovo je drugom improvizovana, ali ovo je bila stvarna uzbuna. I probudi nas u noći, probudi nas stražari i kažu tamo ima to i to. Onda mi podelili smo se stvarno, svi uračite pravce i jurili po šumi, imali smo baterije i tako. I to smo prevazili se. Znači, mnogo različitih iskustava na kraju kraja. Nisam ovdje naglasio, verovatno u želji to, da što više približim taj rad, naša logorovanja. Mi smo logorovali od logorovanja koje su bila, imalo ih je mnogo, ali je one koje su ostale zapečačene, to je bio republičko orijentacijeno takmičenje u Mitrovici. Metlike, to je bilo logorovanje na samoj granici između Hrvatske i Slovenije. Onda smo imali Pale, to je u Bosni, Kadinjača. To je bilo pokrajinski, organizovala pokrajina, a na dan Kadinjače, u stvari prva proletarska je formirana odatle i krenula je gore na Kadinjači. Mi smo pešačili sve od Kraljeva do Užica, išli peške i tom prilikom, posle pređenih 20-30 km, mi bi došli u to selo, prenoćili i tu bi nam sačekali borci koji su bili učesnici rata i evocirali nam uspomene koje su oni doživjeli u ratu. Jedan ovako od uspomena koja mi je ostala zapečatljiva bilo je Lučane. U Lučanima kad smo došli i onda je Bora priča ovo ono, kaže, Nemci su bili jako organizovana vojska. Mi smo znali da, ako se nalazali, da sačekamo kad njihova komanda ne bude u stroju, udadi se malo u obilasku. On nije smeo da opali metak, kaže, i poginem dok ne čuje naredbu. To sam zapamtio ovako. Posle imali smo Sutjesku, pa Ulcin 1, 2 Ulcin, pa smo imali na Fruškoj gori, pa u Ohridu je bilo jedan oko 10.000 izviđača, pa Metlike, a rekao sam... To su najznačajniji vaši pohodi, logorovanja i tako dalje. Da li se sećate tih takmičenja i priznanja? Od takmičenja i priznanja mi smo imali ovdje na rotu, znači republičkom orijentacijenom takmičenju, imali smo drugo mjesto u tu. Imali smo na Pale, gdje je bila savezna smotra. Mi smo zauzeli drugo mjesto u brzini postizanja šatora. I mi smo na Kadinjači uzeli prvo mjesto u orijentaciji. Kroz Savez izviđača za vreme koje ste vi proveli u toj organizaciji i dali toliki doprinos, prošlo je mnogo poznatih mladih ljudi, kasnije poznatih
ličnosti, rukovodioca u svim oblastima života i rada, kako bi se to reklo. Pa evo da nam kažete neka značajna imena tih izviđača koje mi svi sigurno danas i tekako poznajemo. Poznati, a preminuli rukovodioci bili su Vukoje Božović, koji je bio direktor osnovne škole u Mitrovici. Bio je ovaj Agnjetović Slavko, koji je bio major u privojsci. Anđa Kovačević, Smikić Miško, koji je bio direktor financijski u JAT-u. A od ovih mlađih generacija, koji su se ovako najviše proslavili, jer to je bila muzika, to je bilo to. Tu je bio Pera, naš... Pera Rakić, Kurta i njihovo društvo. Da, i njegovo celo društvo. Jakupović, rekli ste. Jakupović, jeste svi ovi. Oni su se proslavili. Pomenuli smo. Znate kako, to je 1400 i nešto tu, pa bit ću nepravilan da... Da možda nekog zapostavim. Zapostavim, ne slučajno, ne namjerno. Da, da. Ne slučajno, ne namjerno. Ono što sam malo čas hteo da kažem, drago mi je, pomenuli ste neke stvari koje ovako su meni bitne. Prvo mi je drago da smo i na neki način kolege, pomenuli ste tehnologiju i ja sam završio tehnologiju, iako mi je životni poziv novinarstvo. A s druge strane, ono što sam hteo da dodam vašoj priči i jednoj organizaciji koja je potrebna, slažem se sa vama, i u današnje vreme bila bi i tekako korisna, jesu uz izviđače i čuveni akcijaši. Pošto sam ja bio u akcijašima, mnogo mi je drago što pričamo na ovu temu, jer ste me vratili u to vreme akcijaštva i radnih akcija, jer sam 75. godine sa omladinskom radnom brigadom u Harem Bekteši bio na Kozari. Na Brakovici smo pravili čuveno olimpijsko selo. Komandant brigade nam je bio Mile Božović, pravnik, a nažalost pokojni Tanasko Mića Kokjerić nam je bio traser. I nažalost pokojni Slavko Armuš, fiskulturnik, znate njega, poznavali ste ga. I ovo kada ste pričali, tačno se sećam svih tih stvari, organizacije, tog akcijaškog života, reda, rada, discipline i boga mi onog mladalačkog zanosa kada smo i radili da prebacimo normu da bismo bili prvi na radnoj akciji. I to su neke vrednosti koje su ostale. Vidjet će naši gledoci i neke akcijaške slike, lepo je da se toga prisetimo. Tako da se slažem sa vama da bi te vrste organizacije, izviđači, akcijaši, te neke stvari koje su zaboravljene danas dobrodošle u ovo vreme kada mladi... Vratile bi nam vrednost i rad i sve, nema. Ta kolektivnost, ta zajedničko delovanje, promene, tako dalje. Znate kako oni su zajedno i spavali, i delili, i spremali šator, i programe učestvuju, da bi oni bili glavni. Složit ćete se sa mnom, bilo je izuzetno teško i mesecima su se mladi trudili da uđu u ekipu koja će ići sa izviđačima na more, koja će ući u radnu, u omladinsku radnu brigadu, da ode na radnu akciju, jer je to bila i zabava i druženje. Tako da je bilo vrlo primamljivo. Ovo je mnogo. Dobro, evo, da se vratimo sada Mitrovici i tim vremenima kada ste kao đak, kada ste kao omladinac živjeli u ovom gradu i uz taj izviđački život imali i nešto drugo. Kako iz ovog ugla gledate na te godine, da nam kažete nešto o vašoj porodici? Meni su izviđači isto također usmerili i ta aktivnost i podigli na tu lestvicu, da sam posle bio i društveno aktivan. Ja sam posle završenog fakulteta, nisam mogao više da bavim izviđačima, ja sam se počeo da bavim... Koju ste školu osnovno završili? A osnovno Svetozar Marković. Svetozar Marković. Svetozar Marković. Rekli ste Vukoje Božović bio direktor, ili tako? Direktor bio Vukoje Božović. Mi smo našu aktivnost posle podne, pošto je društvo tako bilo, organizovalo. Tada nismo imali televiziju, imali smo slobodnog vremena. I društvo je želelo da usmeri, da se iskoristi taj višak vremena
u određene korisne aktivnosti. Da. Nama je taj direktor davao, svaki direktor škole morao da davao nam prostorije za naše aktivnosti. Međutim, kad dođe leto, mi smo sve te aktivnosti prenosili napolje, bivakovali, odlazili, logorovali itd. Uglavnom je to bilo proleće i leto, a pomenuli ste da ste i zimi imali aktivnosti. Imali smo u zatvorenim prostorima. Srednja škola koja je bila? Tehnička škola. Tehnička. Hemijski. Hemijski smer, da. A ti? Da. Ja sam završio gimnaziju, ali sam posle gimnazije otišao na tehnologiju. Tehnologiju. Želja mi je bila medicina, ali eto, sve se nekako desilo kako se desilo. Nije baš uvijek kako čovjek želi. Nije. Tako život je. Nakon tehničke škole ste završili fakultet. Fakultet radi, odmah sam se zaposlio. Koji fakultet, gde ste završili? Fakultet sam završio u Banja Luci. Interesantno, u to vreme u Banja Luci. Svi su hteli Beograd, a vi u Banja Luku. Dobro, u Banja Luci ste završili fakultet i onda, naravno, čitav vaš radni vek je vezan za Trepču. Moj radni vek je bio uvijek vezan za Trepču i za društveno-politički rad. Bio sam član komiteta, predsjednik akcijone konferencije cele Trepče, predsjednik Krajničkog saveta, u upravnom odboru Trepče sam bio. To je u svim tim funkcijama, tako da sam... Sve je društveni rad. Da, i bili ste direktor u nekoliko važnih preduzeća. A to su? A to je fabrika boja i lakova. Vučitrn. Ekstra Vučitrn. Ekstra Vučitrn. Nisam bio general, nego direktor u Elektrolizi Cinka. U društvenoj iskreni sam bio generalni direktor. Društvene iskrene, odnosno društvene iskrene i standard. Da. I sa te pozicije ste otišli u penziju. Kad gledate sa ove tačke, da li ste zadovoljni svojim radnim vekom, sa onim što ste kao društveno-politički radnik i rukovodioc postigli? Ja moram da kažem iskreno, ako bi govorio, ja jesam. Ja sam bio ispunjen, od izvođača naučio sam rad, rad sam znao da tražim. I sve vam je kasnije bilo lakše, ili tako? Mnogo lakše. Moram da kažem da mi je i društvo guralo i cenilo. Da. Naprimjer, sad nije to zlatu štampu, ja sam u Grčku, sam što se zaposlio, malo te ne, postao sam ono na funkcijama. Da. Ja sam u Grčku, oni me postavljaju za radnički savjet. Tamo dolazi jedan, kaže, evo, grado, birali te. Mi pošli, mi dve godine što se zaposlio. Posle to ide sekretar partije, onda postaješ lično, a već sam mnogo naučio od izvođača, stvarno u toj organizaciji, u prilaženju, držanju predavanja, tako dalje. Meni nikada nije bilo teško da... Ja sam bezbroj naših političara koji su dolazili, među kojima je bio Miloš Minić, kome je bio Kirilo Grigorov, bili moji gosti, gostovali u Trepču, znosili. Tako dalje, organizovao razne tribine, tada ovo, ono, nije mi predstavljalo nikakav problem, niti po teškoću. Da. Jer sam to nekako sve prešao preko izviđača. U mladosti već, da ste sve to pregoreli, što bi se rekli. Stvarno. Nismo ništa rekli o vašoj porodici, ja vas molim da nam kažete nešto o vašoj porodici, odakle, kako, šta. Moj tata je došao ovdje kao tadašnji, on bio je iz Bosne. I on je tada bio... Molim vas imena da nam kažete i odakle su došli. Moj tata je došao iz Hadžića, to je blizu Sarajeva. Od Sarajeva, da. Došao je i bio je, u Trepču se zaposlio. Kako se zvao? Spasoje Draškić. Dobro. Tamo su ga krstili Drašković, ali nije bio, nego Draškić. I... Postoje glavni poslođa, bio je VKV radnik, pošto se tada malo imalo stručnjaka, Trepča se tek otvara, počeli malo početka. Poznat je bio kao glavni poslovođa, mnogo strog, jer tad je bilo to vreme, engleske navike, engleske, ali su bili i mnogo cenjeni. Velika odgovornost, velika rad, ali organizacija, engleska, radu i tako dalje.
Teško je tada bilo rukovoditi iz razloga toga što ta flotacija koju su radili, radi se sa vodom, mnogo prisutnih cevovoda, mnogo prisutnih pumpi, mnogo ovo, ali ni rezervnih delova nije bilo. Posle ratne situacije, ovo ono, naši majstori su morali sami da to naprave, zavare, odrade, izliju, novo naprave. I to sve me brzo. Kako je upoznao vašu majku? Moja majka je bila iz Trstenika. A njegov dobar prijatelj, u stvari, iz Mitrovice, ga je upoznao, odveo ga u Trstenik, tamo i upoznao. Mama se zvala? Milica Drašković. Mi smo ima... A kako se zvao prvo, Dađija? Ne, Boga mi... Zaboravio sam. Dobro, ovo ćemo da izbacimo. Milica Drašković, dobro. Mi smo imali, moj najstariji brat bio je Zoran Drašković. On je bio diplomirani šumarski inženjer i on je bio direktor Mokre Gore. Mokre Gore, da. Moja sestra je bila Milica Drašković, Mirjana Drašković, a udato Andrejevski. Doktora Blagoja. Sad doktora Blagoja, da. Mi sada imamo svi decu, deca su završili mahom fakultete, oni se svi, jedni se nalaze u Vrnjačkoj Banji, jedni u Beogradu. Koliko imate deca? A moja deca se sve nalaze ovde. Da. Moja se deca sve nalaze ovde i ne žele da promene. Koliko ih je? Sin mi je Miodrag Drašković, radi na televiziji. Čerka mi je predaje srpski u Zvečanu, Milica Drašković. I najmlađi, on radi na fakultetu medicinskom sa kompjuterima i tako dalje radi i vrši održavanje ovih igraonica kompjuterska. Nismo rekli čime se bavila majka? Majka je bila domaćica. Domaćica. To je u to vreme tako. Tako je bilo mahom i Boga mi da ti kažem, što je bilo to samo trepče u sve ratne situacije. Posle toga su braća sudirili, oni su, moj otac je dvoje njih izdržavao, sam radio na fakultetu. Kolika su bila velika primanja u trepče. Da. I uopšte nismo osetili probleme rata. Za razliku od babe moje ili u majčinom rodu, to je već bilo. Ljudi su se morali snalaziti na sve načine. Tako je to vreme bilo, vreme srednje klase, vreme kredita, vreme sindikata i tako dalje. Ali su radničke porodice sa jednim zaposlenima uspevali da decu izvedu na put, što bi se rekli. I uglavnom su deca pozavršavala fakultete. Uglavnom su naša deca. Trepčina deca, mahom je to. Kako gledate na Mitrovicu tih godina, evo, kad se vratite, kad pogledate ove fotografije ovde? Znate kako, valjda je ono žal za mladost. Ja ne mogu tog grada, koji je moj grad, da kažem nešto loše. Ja žalim, on više nema tu dušu. Da. Ali ja sam... Pre jedno 20 dana, 30 u kafane, sedeći sa društvom, nešto se popilo i dok vremen priđe mi neko društvo i sami oni obršnjavaju o Mitrovici. Ja saslušavam, slušam, ja koji sam rođen, a oni su došli sa strane. I ja moram, kao, pošto sam stari, da to prevaziđem. U pravu si, sine, ovo, ono i tako dalje. Umjesto ja njemu, on meni održa predavanje. Šta je bilo najlepše za vas u to vreme? Pa, ipak je ta društvena aktivnost bila dobra. Mi smo imali u Mitrovici matineja, subotom i nedeljom. Imali smo i granke. One su se održavale u Keljuštu. Su se održavali matineje. Igranke bi se održavao, ja sam i tu
te igranke često puta organizovao, medicinska škola, tehnička škola, po školama gdje je to moglo. Onda imali smo, mi smo imali i pozorište, da. Slavko Kvasnevski je bio, ono je negdje tamo 60-ih godina otišlo za Prištinje, do tada je bilo da. Ovdje. On je bio zaslužen za folklor, za folklor, naravno najzaslužniji za sve u to vrijeme bio Gojko Radojević, kasnije dolazi Krsta Kuzmanovski, yes, Milorad Nikolić, Jablan Đukanović i tako dalje. Tako je. Mitrovica imala svoju dušu, imala je sport, kulturu, privredu, obrazovanje jako. Jako, jake profesore, jako, ali imalo je i uvažavanje i poštovanje. Da. I najbolje međuljudske odnose, moglo bi se reći. Mi smo kao društvo u Mitrovici imali najbolje međuljudske odnose. Mi nismo imali probleme, ja sam bio društveno-politički radnik, a to se nikada nije primjećivalo da bi neke suprotnosti. Zajednički smo se družili, išli smo po kućama i imali smo i bili smo međusobno odlazili jedan kod drugoga. Mislite na različite nacije, veru različite i tako nacije, dalje, mislim gledalo, na Turke, mislim na ovo. Pa mi smo i u društvenim ovim organizacijama, evo na primjer kod ferijalaca bio je on je bio Turčin, tamo u ferijalcima, ovamo je bio Srbin, ja sam ovamo bio Srbin, ovamo sve. Tako da ta nacionalna struktura je bila uvijek poštovanja, nismo ni gledali, iskreno rečeno ni gledali. Za mene je to sve uvezeno i dovedeno sa strane. Da. Zato je Mitrovica tih vremena bila grad sa posebnom dušom. Izuzetan grad koji niko nikada ne može zaboraviti, koji je bio primjer u stvari jednog pravog života, tih dobrih međuljudskih komšijskih odnosa, poštovanja vrednosti, kako rekoste. I uvažavanja, i vrednosti. Trepča je imala svoju veliku aktivnost u Zvečanu, odlazili bi u Zvečanu preko vikenda, hotel. Naravno, hotel broj 3, radnički dom. Mi smo tamo imali i onu zgradu inženjera i tehničara. I mi smo bili u malome, jer u malome veliki grad, jer nijedno gostovanje koje bi bilo došlo iz Beograda, krenulo, nije moglo da mimo iše, a da ne dođe, prva bi bila Mitrovica. Da. Radnički dom, čuvena Mitrovačka zvezda, stari trg moramo da pomenemo, prvi bazeni, teniske tereni na ovim prostorima. To su sve vrednosti koje je imala ta radnička Trepčina Mitrovica, moramo da kažemo. I da uvek, ja to volim da kažem, posebno poštovanje ukažemo Trepčinim radnicima i rudarima starog trga. Oni su stvorili ovaj grad i najzaslužniji za ovo što mi danas u stvari imamo. Pa ja da vam kažem, Mitrovica je bila Jugoslavija u malom. Tu svaki inženjer koji bi završio fakultet u Zagrebu, završio u Beogradu, on je bio raspoređen tada u Mitrovicu na radu. Da. Također je bilo to kao primjer sa mojim tatom. Mi imamo bezbroj njih majstora, radnika koji su bili iz Slovenije, iz Hrvatske i tako dalje i tako dalje. Tako, od radničke strukture pa do gore. Da pomenemo i plejadu vrsnih mitrovačkih lekara koji su kasnije u Beogradu i u mnogim drugim gradovima bili izuzetno priznati, postali direktori klinika i tako dalje. Velja Radunović, Uroš Kovan, Vuksanović, Sterija Popović i tako dalje. To je nešto čime se treba dičiti i na što treba stalno ukazivati i pričati mladima da ne zaborave, jer nije sve počelo od nas. Mnogo je toga zašto su oni zaslužni. Ja bih volio da se isto naglasi i kaže. Mi smo Trepča, kao Trepča, stvorila je
je Rudarski fakultet. Tako je. Čini je naš. Pa čujemo višu tehničku školu. Pa smo stvorili, izvinite, Jugometal. Da. Pa smo stvorili, izvinite, Institut Rudarski. Pa smo stvorili sa poznatim donacijama smo puno škola i viškovima davali ovdje u Mitrovicu da bi pomogli razvoj. Sve pomogli smo bolnici u dobijanju kadrova, davali smo im stanove naše, profesore, davali smo naše. Tako, ceo kompletan razvoj. Sve ovo što vidite od ozgore, to su sve bili stanovi Trepče, koje je Trepča posle davala za nadoknadu zemljišta, davala službenicima koje je bila potrebna gradu. Trepče je bila jedan veliki gigant. Tadašnji generalni direktor je bio više nego u rangu ministra. I zato što je u celoj ovoj zemlji bila dva velika giganta koji su ovu zemlju podigli, koji su ne samo u finansijskom, nego i u drugom pogledu bili nosioci. To je Trepča i Bor. Vi niste mogli da podignite u tom posleratnom periodu, vi niste mogli da podignite u Berlinu, u banci kredit ili nešto, ili da neko poslovanje, ili da ovo. To je samo moglo preko garancije Trepče. Garancije Trepče, da. A garancije Trepče, to je metal. Tada nisu imali ili zlato ili metal, nismo proizvodili. Znači, taj posleratni razvoj najviše su dobili. Da. Imali smo svoje olovo, svoj cink, ali smo imali i svoje akumulatore, i Trepčine, i one u Somboru. I Fafos. Pa razvili smo, to smo mi i podigli. Da, to je sve stvorila Trepča. Pa mi smo isto stvorili na Kosovu pola. Pa kako ne? Ja... Famipu Prizren, recimo. Famipu Prizren, gnila ne ona u peći, pa... Fabrika radijatora. Radijatora, pa ova ovdje u Vučitrnu. Pa u Đakovici. Pa širom Srbije, Rudnici, Lesce i tako dalje. Kad bismo nastavili, mi bismo jednu posebnu emisiju ili dve, tri. Trebala biti posvetljena Trepči i... I mnogo mi je drago što ste pomenuli zaslugu Trepče za sve ove oblasti iz obrazovanja. Jer mi koji smo došli iz gimnazije i iz očuvene tehničke Boris Kidrić, ja sam iz gimnazije, mnogi moji drugovi iz tehničke, otišli smo na taj Rudarsko-metalurški fakultet, ja završio tehnologiju, drugi rudarstvo i tako dalje i ostali ovde. Zaslužna je Trepča, zaslužan je taj fakultet kome svaka čast, evo, sa poštovanjem ih pominjamo. Pomenut ćemo još jednom i kulturu i sport, čuvenu našu Trepču, prvoligašku, komentaču, zaista nema oblasti kojom se mi danas ne dičimo kada govorimo o tim vremenima. Gospodine Draškiću, hoćete li da se vratite na kraju ovog razgovora još nečemu vezano za izviđače što biste dodate? Ja bih volio da se vratim za izviđače, učeno molio da Cvetković, koji je bio jedan od, on je mlađa jedna generacija od mene, ali je dosta radio i dosta razvijao. On i Milošević razvili... Peđa Cvetković. Peđa Cvetković. I Milošević. Ovaj Milošević je osnovao tamo izviđače, a ovaj je posle toga... Zvečano. U Zvečanu. Jednu je emisiju koja bi bila... Milošević, a Neško Milošević. Neško. Jeste. To je šurak Miljana Čanovića, tako? Jeste. Zanim brat. Jeste. Ako sam pogledao. Jeste. Dobro, onda ćemo sa njima jednu emisiju dodatnu, ali... Koja bi obuhvatila... Da, ali i da vi budete ponovo gost i da uz vas napravimo još jednu dobru priču o izviđačima. Može. Ja znam da su tu bili mnogi mladi momci i devojke iz Mitrovice, što kažete, neki će mi zameriti ako ih preskočim, ali meni pada na pamet sad recimo Zvezdan Đukanović, i dosta tih momaka iz Zvečana koji su bili u izviđačima. Evo, neka svako od njih se javi, dobit će priliku da u ovoj emisiji kaže sve što želi, a pravit ćemo emisiju i o akcijašima, da malo mladima u Mitrovici pokažemo kako se može organizovati život na lepši način u sve ove novotarije koje postoje, a s druge strane i da ne zaboravimo ta lepa vremena. Da ne boravite. Da.
da zavole naše vrednosti, a ne njihove vrednosti. Pa ja uvek to kažem, mi stalno pričamo o američkim rangerima, a mi smo imali naše izviđače, eto kada, je li tako? Da. Imali smo i mi Kennedy dečake. Jel? Da, da. Kennedy dečaci. Tu je bio ovaj, znaš ko ti je bio, ovaj i Mirko Bjelanović je bio ovaj... bio za politiku što je bio urednik. Nije Selmanović. Nije Selmanović, da, novinar, da. Nije Selmanović. Tu je bio i Milisav Milić i tako da. A šta su oni bili, kakve to organizacije bili? A to je bio vod, jedan, to smo više ovako radi reda, iskoristili njegovu smrt da dobijemo pare, se nalaži? Popularnost, da. Popularnost i pare da dobijemo. Pa su nam dali, poslali, nadajući se šešim, oni celu njegovu izdružbu da bi završio. Onda smo nam dali... Vrlo interesantni naziv, Vikinzi, Kennedyjevi dečaci. Daltoni. Da, još neki odred vod kako se zvali. Vikinzi, planteće zvezde. Da. To je bio Pera. Pera Rakić i društvo, da. Normani, Kennedyjevi dečaci, Daltoni, Markizi. A imalo je tu pa, stoji nešto, da ja sam... Dobro, evo na kraju svake emisije, gospodine Draškiću, ja svakom gostu postavljam ovo pitanje, pa ću i vama. Kad biste nešto mogli da vratite iz tog vremena, od prošlog u vreme sadašnje, mada je to nemoguće, šta bi to bilo? Verujte da ja se takvom načinu života divim. Ja bih volio da mogu da vratim to vreme ovoj generaciji. Jer to vreme u kome su imali vrednosti, u kome su se rad priznavao, u kome se poštovanje, izvršenje zadatka, izvršenje poslova, volo. Sve ovo je, koje i nisam zaboravio, mi te zadatke volio da vratimo deci u školama, jedan taj način ili neko predavanje u kome će biti za upoznati sa svim tim vrednostima. Mi smo bili upoznati sa vrednostima prirode, šume i zadacima i tom za okupaciju mi smo očvrstili i ojačali i bili spremni da... Spremni za život. Sebi, za ovaj život. Da. Ja nisam lagao kad sam kazao da meni jesu dosta pomogli izviđači. Znate kako, trebalo je opstati tamo u ulici, nema nikoga, ni vode, nemaš ništa, nemaš ovo logorovanje sam, dovo do ono. Trebalo je nabavljati, 5 km treba da idu ujutru za namirnice, sa velike plaže na malu. Govorim bilo gde, u Dečanima, vamo nama. Ali te, u mlađim godinama, take da čovek, da bi se osamostalio i sagledao probleme koje su života. Jer ja sam tu vidio i probleme života, i probleme izlaganja, i politike. Vidio sam koji su meni mnogo i u životu, i porodici, i ovo ne mogu kažem, nisu... Pomogli. Dobro, evo na kraju, pa neka ovo bude neka vrsta predloga možda našem obrazovanju, našim školama, neka razmisle. Evo ga, tu je mali Zvečan. Tu su lepi predeli u okolini Mitrovice, tu je Mokra Gora. Gore, jeste. Neka povedu deca, neka probaju da organizuju te izviđače na neki svoj način. Na svoj način. Neka organizuju neke male radne akcije poput ondašnje i tako dalje. Možda će zaokupiti mlade nekim novim interesovanjima. Jeste. Možda će ih zainteresovati neke stvari na koje nisu navikli. Hvala vam puno što ste bili gost emisije Kod starog bunara. Ja mislim da su naši gledalci uživali, siguran sam u to. I volio bih da ovu priču nastavimo sa ljudima koje ste pomenuli i sa još nekima koje ćete vi pozvati. A na kraju, pošto ste dobili mnoge nagrade i priznanja i tako dalje, ja ću vama poklon dati. Priznanje za sve, zaslužujete i tekako, pre svega jedno veliko ljudsko poštovanje, a vama poklon... Jedan suvenir, evo ova šolja sa znakom emisije Kod starog bunara, da bude u vašoj kući i da se jednog dana setite ovog gostovanja i da naravno bude povod da ponovo dođete.
Ja, posebno mi je drago što ste mi dali ovaj poklon, a najviše što piše ovo kod starog bunara. Da, da. Cenim vašu emisiju, jer sva vaša nastojanja, od kada televizija postoji, vi ste nastojali da vratite Mitrovicu u onom doba, da vratite te vrednosti i pokušavate da nas usmerite u pravilnom smeru. Ja ću ovo držati pošto na u Vrnjačkoj banji, gde imam kuću. I ako budete dolazili, vidjet ćete, naći ćete da će ona da bude tamo. Hvala vam puno na poštovanje. On će biti, a bit će okrenuta ovo kod starog bunara. Da. Kad dođu gosti da vide. Da vide. I da mene pite odakle sam, nego će ovo njima ukazivati. Da. A pošto dolaze samo našim Mitrovčanim većinom, onda će znati gde su. Dobro. Hvala vam još jednom. Hvala na ovim lepim rečima što se tiče emisije i našeg rada. I zaista mi to radimo srcem. To je moje životno opredeljenje. I vama hvala. Hvala svim ljudima koji su prošli kroz ovu emisiju i koji će proći. Jer ovo je naš zajednički rad. To je neka naša zajednička ljubav, naš dug prema ovom gradu koji nas je zadužio da ga ne zaboravimo. I da na mlade prenosimo ove lepe priče i lepe iskustva zarad njihove bolje budućnosti. Hvala vam još jednom. I sada da pozdravimo naše gledalce. Evo, poštovani gledalci, gospodin Gradomir Grado Draškić, ja vas pozdravljamo širom sveta, gde god da ste. Kao što uvek kažemo, ne zaboravite vašu staru Mitrovicu. Ona pripada svima vama, svi smo mi komšije, drugovi i prijatelji, bez obzira na veru i naciju. Neka ste živi i zdravi, neka vas sreća prati. I naravno, čuvajte u srcu vašu staru, dobru Mitrovicu.